Pa ovako, kompanija Tigal Tires kao društveno odgovorna kompanija sa kojom imamo odličnu saradnju je donirala naše mehatroničare, najmlađe mehatroničare u tehničkoj školi prigodnim poklonima. Ja bih posebno hteo da se zahvalim gospođi Radmili Potić. Ona je koordinator za obrazovanje ispred kompanije Tigar Tires. Tigar Tires je posebno izrazio interesovanje za naš smer tehničar mehatronike i u prvoj godini odeljenje tehničar mehatronike 15 učenika iz tog odeljenja realizuje nastavu po dualnom modelu obrazovanja, što znači da će imati teoretsku nastavu u školi i deo praktične nastave, dok će jedan deo praktične nastave da se realizuje u kompaniji Tigar Tires. Druga polovina od 15 učenika kompletnu nastavu imaće u tehničkoj školi Pirot, koja je kompletno spremna i što se tiče kadra i što se tiče opreme da realizuje nastavu u potpunosti.